sa druge strane je moj privatni projekat Ars Magine, gde onako sa potpunom komocijom ulazim u sve teme koje mene interesuju, jer ja taj sajt ne reklamiram nigde, nema nikakvu neprofitan je projekat. I prosto, eto, to je neki moj, nazovimo ga, javni dnevnik, gde ja, eto, bavim se određenim temama, pa ko dođe do te teme preko Google ili bilo kog pretraživača, super, može da iskomentariše, možemo da diskutujemo ako ima potrebe za time. Ali to je onako jedna jasna separacija između Pulsa i Ars Magine, a u smislu da Puls je ipak malo pitkije mesto, dok je Ars Magine moj jedno lično, taj jedan moj, kako sam ga nazvao, dnevnik, gde ja prosto sebi dajem oduška i pišem o stvarima koje me zanimaju. Ali od kako je počeo ovaj projekat i od kako su krenuli da izlaze tomovi na srpskom jeziku, pokrenuli smo i poseban sajt koji se tiče samo isključivo Zohara, zohar.rs. Tu može da se nađe kako predgovor delu, tako delovi, tako stihovi svakog toma, može da se vidi, dostupan je celokupan glosar, svi detalji vezano za sve tomove, sve informacije koje su važne za knjigu tu mogu da se nađu. To je prosto jedno onako središte gde svako ko je iole zainteresovan ili se, na primjer, dvoumi da li je Zohar za njega, odlaskom na taj sajt može da preseče da li bi tako nešto kupio ili ne. Tu se onako trudimo da predstavimo tu ideju svima da bude dostupna. Posebno što, eto, ceo predgovor delu je dostupan javno, može da se pročita u celosti, ceo glosar može da se pročita u celosti. Svaki tom, 20-30 stihova svakog toma mogu da se pročitaju, tako da je, čini mi se, sasvim dovoljno za nekoga da na osnovu toga donese odluku da li to njemu ima smisla da kupi, nabavi ili ne.